Poslanikot reče men setara muslimen, setara Allahu fi dunja wal akhira. Ka nešto mu krije, mu iskrit. Grehovit od njegovih brat, Allah će mu i krijet njegovite greški. Ne samo u ahiret, u dunja i u ahiret, veli poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Znači, ako Allah subhanahu wa ta'ala nigi otkrit nas, naši te grevoj, niko nema da ne sakon. Nemoj da misliš ti neka od tebe ti je ova. Što ljudi da te poštova ili te saka, ne, od tebe. Ovo je darba od Allah subhanahu wa ta'ala, blagodat ovo što zaslužit Allah subhanahu wa ta'ala da mu padneš u sežde. Za ovaj blagodat što ti gi krije grevojte. Da ima i grevojte miris. WC to povuče mirisaš. U WC će sakaše poče da se diš kako koga mirisa, nego nije zajedno svega u ovoj meški.